Delo režisarke Đurđe Tešić, 7 sati sunčeve svetlosti, ove nedelje doživjelo je premijeru u Teatru na Brdu. Ova predstava se bavi jednim od većih društvenih problema 21. veka, a to je sve veći broj ljudi obolelih od kancera. Njenu ideju glumačka postava koju čine Anica Dobra, Mirjana Karanović, Mina Softić i Bojan Dimitrijević pretočila je na pozorišnu scenu. Svečanoj premijeri prisustvovale su brojne javne ličnosti. Posebnu pažnju privukao je dolazak Željka i Jovana Joksimović, Nemanje Vidića, Aleksandre Prijović i njenog supruga. Da pruže podršku kolegama došli su i brojni glumci, kao i osnivači pozorišta Andrija Milošević i Viktor Savić. Nakon dugog aplauza, oduševivši sve prisutne u sali, maestralna glumica Anica Dobra sišla je sa scene i odlučila da podeli svoje prve utiske sa predstavnicima medija. Ja bih voljela da svako u ovoj predstavi vidi ono što se njega lično tiče. Možda će neko videti odnos majke i ćerke, možda će neko videti upravo to što kažete, prevenciju, možda će neko videti put izlečenja i pravljanja jedne male kućice srećne, koje je preduslov za eto neki dalji život. Tako da, kako da kažem, vama ostavljam da procenite šta je, ali jeste retko da se ova tema tematizuje u pozorištu, zato što je onako je na ivici noža. Ako ga predstaviš isključivo ozbiljnim i teškim, teško je stvarljivo, a ljudi, to jest publika, voli da se prepozna u nečemu kroz dozu humora, jer kroz to je lakše da stvare ono što je zapravo neka teška istina ili teška dijagnoza. I volela bih da ova predstava živi dalje i da raste, mislim, na ovaj dobar način kao što je danas bila prihvaćena, a za to nam treba talentovana publika, tako da zajedno smo u tome. U toku razgovora pridružila nam se i njena ćerka Mina Softić. Zajedno su govorile o tome šta je ono što je njih posebno motivisalo u ovoj priči, a Anica je ubrzo prepustila reč Mini. Porodica, porodična priča, jedna disfunkcionalna porodica gde je svako na svoju stranu i gde se kroz to ispriča jedan događaj, a to je ova dijagnoza o kojoj pričamo, ali se kroz tu dijagnozu ne izleči samo jedan lik, nego i drugi, svaki sa svojim problemom. Ono što je zajedničko za sve te priče da svi ovi likovi imaju određenu poteškoću u svom životu koji moraju da prevaziđu da bi postali bolji, jači ljudi i da bi kao porodica bili srećni i jedinstveni. I ova žena je prosto odlučila da će ona da postane pobednik i njena porodica je bila tu da je pomogne. Predstavi su prisustvovale brojne javne ličnosti iz sporta, umetnosti, muzike i može se reći da je Teatar na Brdu u tom trenutku bio epicentar kulture. Svoje zadovoljstvo i čestitke glumačkoj ekipi izneo je javno Andrija Milošević. Fenomenalni, fenomenalni. Evo sad sam idem, pošto sam ja ovaj psiho koji kad ima premijeru i tako dalje, onda ja idem okolo, ulazim u garderobu, dolazim tamo da vidim kako publika reaguje. Sjajno reaguju, one igraju fenomenalno. Mislim da smo svi od pisca, od Milene De Polo, od Đurđe koja je režirala, do legendi naše glumišta koji igraju ovaj, u ovoj predstavi, stvarno uradili su veliki posao, svaka im čast, čestitam im i na radost publike. To ti je trema kao recimo ona koju ima padobranac kad iskače iz aviona. To je adrenalin od kog si zavisan. I jednostavno, ta trema nije neka koja te sputava, nego koja te tera da budeš bolji i da izađeš na scenu. Tako da mislim da je ta vrsta treme ono što i oni imaju pretpostavljam. Sa našom ekipom rado je razgovarao i Viktor Savić. Na jedan životan način se prožimaju komedija i smenjuju komedija i neka tuga i neko zajedništvo i nešto i to je sve sa takvom lakoćom. Ja sam bio iznenađen jer takve teme kao što je Mačka pečena ili kao što je 7 sati sunčeve svetlosti, malo je ljude to malo odbija od pozorišta i oni kao ja ne mogu gledam to, teško je previše. Međutim, ovo su teme koje su ispričane na jedan zaista životan i lak način, tako da ti sve vreme sa nekim osmehom posmatraš to, posebno sad pričamo o ovoj predstavi 7 sati sunčeve svetlosti, a opet sa nekom blagom onako knedlom u grlu. Što znači da prije nikad izađemo, ajde nismo gledali, ali gledat ćemo. Imamo nadu, jel nam vraća? Apsolutno, pa mislim, nema šta.
naša duša je besmrtna, tako da, ali dok smo ovde, treba da se ponašamo u skladu sa tim i evo, kao što je ovo upozorenje devojkama, mladim, ženama, svima, da idu i na vreme, da, jer ako odeš na vreme, mnogo toga može da se spreči. Tako je i predstava isto Mačka pečena, upozorenje mladim devojkama, ali i mladićima da taj svoj mrak negde kanališu na neki drugi način. Iz prvog reda svog supruga Bojana Dimitrijevića podržala je glumica Jelena Stupljanin. Nekako se osjećao dosta sigurno svo vreme procesa, jer je pre svega Đurđe Tešić, rediteljka, ja sam i radila sa njom, ona znam da onako ume baš da podrži glumce. Tu je naravno bila Mira, Anica, Mina, tako da nije mnogo delio sa mnom. Ja sam pročitala tekst i znala sam da će biti bomba. Baš je bilo dobro, baš sam pod velikim utiskom. Šminka mi se razmazala od smeha i suza. Od suza i ovaj radosnice i uzbuđenja, ali i od potresnog dela. Toliko su lepo igrali. Pre svega tekst je toliko dobar. Svi su toliko sjajno glumili. Ime Milene Radulović se već neko vreme izjednačava sa hrabrošću i može se reći da je upravo ona svojom bitkom otvorila oči mnogim ljudima o problemima sa kojima se društvo suočava. Govori o tome da ne možemo same, sami i da zato dođe njena mama, da mora neko da bude da mora neko da bude tu i da uči nas kako bismo mi trebali da budemo tu u situaciji kada se neko naš ovako nađe. Mislim da je to najvažnije. Koliko je teško da kažemo, mi žene ne treba da budemo potpuno savršene, u redu i da se pogreši. Kako da porastemo do toga? Vidim da je tebe nekako baš uzdrmala predstava. I da porastemo od ovog tvog mišljenja. Kao radom na sebi. Pa jeste, ali nekako i ne znam, da podelimo sve te stvari sa nekim. Stvarno mnogo toga ljudi u životu prođu i ponesu sami, da nekako se... Zato ova predstava i služi tome da ohrabri, ali i da nauči. Mnogi su istakli da će se svako sa ovom pričom povezati na svoj način, a Milena definitivno nije jedina koja je izašla iz sale preplavljena emocijama. Svoje doživljaje preneli su nam Milan Kalinić i Aleksandar Srećković Kubura. Moram da kažem, nažalost, ja u posljednje vreme sam se suočio u bliskom ili malo daljem okruženju sa ovakvim slučajevima raka dojki. To je zaista vrlo, vrlo onako situacija koja promeni život svima i koja ti izbaci. Stvarno treba apelovati što više ako govorimo o ovoj temi i na mlade devojke i na žene i na ljude. Jel ti ulila nadu da zapravo... A da, ulila me, kažem ti, optimistična i ovako vrlo, vrlo interesantna i svi glumci igraju tako na jedan nenametljiv način, a opet uspevaju snažno da prenesu emociju na sve nas i onako baš lepih sat i po vremena. Svi smo imali, ja sam imao svoje porodice, situacije gde iz čistog straha nije sprečeno nešto što je moglo da bude sprečeno. Tako da je zapravo priča o tome da moramo na vreme da se brinemo o sebi i da nemamo taj strah od toga, ono čuveno srpsko, da idem kod doktora, nešto će da mi nađu. Nakon što smo i mi iz prvog reda odgledali ovo uzbudljivo ostvarenje, možemo samo da poručimo svima da što pre nabave karte i uživaju u maestralnoj glumi velikih imena na pozorišnoj sceni. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.